11. pitanje glasi. Koliko je puta Kina učestvovala na svetskom prvenstvu u fudbalu? Ni jednom, dva puta, jedan put, tri puta. Sad ne sjećam se da li su bili 2018. kada je bilo u Rusiji. A baš toliko ne pratim svjetska prvenstva. I ne sjećam se da li sam videla da li su sad Kataru 2022. Je li ovo sve što se održava? Uf. Gledam samo naše reprezentacije. Tako. A pošto ništa ne mogu ja ni da izgubim, onda ćemo odgovoriti pa sad. Dobro, odgovorit ćemo sigurno, samo da vidimo koliko. Koliko? Ajde, ne odgovorim tačno, imamo udrugu za garantovanu sumu, tako? Tako je. Tako je, onda. Šta god da odgovorite, 160.000 dinara je vaše. Ako tačno odgovorite, 320.000 dinara je vaše. Reći ćemo da je konačan odgovor potice jedan put. Đorđino. Kina je učestvovala na svetskom prvenstvu u Japanu i u Južnoj Koreji. Šta je dva puta? To znači da je ovo tačan odgovor za 320.000 dinara. Jer je svetsko prvenstvo 2002. godine održano u Japanu i Južnoj Koreji. Znači, oni su bili organizatori. Kao i sledeće svetsko prvenstvo u Kanadi, Sjedinjenim Američkim Državama i Meksiku.